Dobro večer svima, evo imamo zadovoljstvo da večeras predpremijerno u Knjaževcu pogledamo drugi deo filma Južni vetar pod nazivom Ubrzanje. Imali smo čast da kao opština letos, proletos budemo domaćini čitavoj ekipi koja je ovde snimala jedan veći deo toga filma. Možemo da kažemo da smo zaista kao opština počeli da budemo prepoznatljivi za filmsku produkciju, za filmsku industriju. Pored ove ekipe, još mnogo filmskih ekipa, što naših, što inostranih, i u Knjaževcu snimalo delove svojih filmova i nama je cilj da se upravo na tom tržištu i pozicioniramo kao neko ko će biti dobar domaćin, dobar partner, koji će pružati dobru logističku ponudu, a s druge strane to sve utiče na dalji razvoj naše opštine. Bilo je zaista zadovoljstvo ugostiti glumce ekipe Južni vetar. Letos sjajni ljudi, sjajni glumci, sjajni profesionalci, uz lepo druženje, nadam se da smo i njima pružili makar deo ljubavi koju pružamo svim svojim gostima, svim onima koji dolaze u Knjaževac, jer Knjaževac nosi epitet opštine koja se zove Tamo gde su prijatelji i Knjaževac zaista to i jeste. Hvala još jedan put. Hvala vama. Evo, ja bih samo rekla, to je pre svega bih se zahvalila, sam Tatjana Žaži-Gojković, producent filma Južni vetar, htela bih pre svega da se zahvalim predsedniku opštine i uopšte opštini Knjaževac. Dodala bih da nije jedan deo, nego, boga mi, većina filma je snimljena na teritoriji opštine Knjaževac. 5 nedelja smo snimali. S takvog gostoprimstva koje zaista nismo doživjeli skoro, ja se nadam da će neko ponoviti. Zaista je bilo divno i uživali smo u svakom danu snimanja. Svi žitelji su čak izlazili u susret, tako da je kompletna opština zaista pomogla ovaj film. Veliko nam je zadovoljstvo da imamo predpremijeru filma u Knjaževcu. Htjela bih da dodam samo i posebno se zahvalim što ste izašli u susret da ovu projekciju učinimo humanitarno. Imamo situaciju da se kolega iz ekipe razboleo od teške bolesti i evo, opština Knjaževac je podržala humanitarnu akciju. Sav novac od ulaznica biće doniran organizaciji Budi human za Uroša Mladenovića. 1078 je broj na 3030 koji možete poslati također. I nadam se da ćete uživati u filmu i zaista bih htjela još jednom da se zahvalim svima na zaista divnom iskustvu. Hvala vam. Moram sad da ponovim mnoge stvari koje je Tanja rekla, zato što zaista želim i u svoje ime da se zahvalim pre svega na gostoprimstvo od strane opštine, od strane gospodina Milana, od strane svih saradnika koji su pomogli na tome da se mi ovde osjećamo zaista kao kod kuće. Takođe želim da se zahvalim svim stanovnicima opštine Knjaževac. Pretpostavljam da u to ulaze i ta sela i ti predeli gde smo snimali, jer zaista ti ljudi su pokazali toliko puno strpljenja za nas, s obzirom da snimanje može da onako na prvi utisak deluje kao nešto vrlo jednostavno i kao nešto čak i onako zabavno i veselo, međutim kada shvatite da mi se tu zadržimo pa nekad i po 14 sati, a tako, i onda se sve to ponavlja, pa se vrše neke korekcije itd. i onda posle nekog vremena to može da postane naporno, a zaista svi oni koji su učestvovali, govorim o ljudima koji su čak statirali u filmu, su pokazali izuzetnu profesionalnost i strpljenje koje se čak nekad ni ne sreće u našim profesionalnim krugovima. Tako da zaista hvala vam na tome, takođe što su već i pomenuli moji sagovornici pre, da to srpsko gostoprimstvo je poznato širom sveta, a ovo što smo mi doživjeli prošle godine ovde je samo jedna velika potvrda da je to zaista tako. I ja lično ću se uvek ovde vraćati privatno, zato što je ovo jedno od najlepših mesta u Srbiji, Obronak, Stare planine itd. Tako da dolazit ću i da se nadišem samo razdoma. Šta biste izdvojili kao prvo asocijaciju na Knjaževac? Da li je to upravo ta Stara planina ili pak nešto drugo ili ima mnogo stvari? Pa vidite, to je ipak da, pre svega ja bih izdvojio taj moj utisak, koliko sam se ovde dobro osjećao i koliko sam se lepo proveo. A taj utisak čini zaista hiljadu stvari koje pamtim
Evo, baš smo sad komentarisali koliko svi pamtimo to kad dođemo, pošto smo imali noćna snimanja, pa se vratimo onako u 6 ujutru, sednemo, tada je bilo toplo vreme, sednemo napolje i gledamo to svitanje, dišemo taj vazduh malo sa opuštenom posle noćnog snimanja. To je nešto što svi delimo. Da. A da li je istina da je prvotno bio plan da se Južni vetar 2 radi na Kosovu, da se snima na Kosovu? Ne. Ne. Nije to bio plan. Južni vetar 2 je od uvek bila istočna Srbija, s tim što, eto, tražeći lokacije i nakon što smo došli ovde, ovde kao filmski studio, mislim, koliko god sad to vama možda zvučalo čudno kad ja ovako kažem, ali kao da imate otvoreni studio kad dođete ovde. I najviše su zaista predali i odgovarali onome što nama trebalo, evo vidjet ćete sada, a onda i opština je izašla u susret, zaista i pomogla nam i samim tim je sve nekako zajedno bio prosto sklopno. Tako da nije nikad trebalo da snimati posao. Na drugo veče Festivala kulture mladih Srbije u Knjaževcu i večeras ćemo imati priliku da među prvima pogledamo dugo iščekivani drugi deo filma Južni vetar Ubrzanje. Kao što znate, većinski deo filma je upravo sniman ovde kod nas u Knjaževcu i ja vas neću puno zadržavati zato što verujem da sa nestrpljenjem iščekujete da vidite sudbinu glavnih junaka, ali želim da iskoristim ovaj trenutak i da vas zamolim da ne jurnete svi pred završetak projekcije zato što ćemo imati tu čast da nam se obrati deo ekipe filma, a pre samog početka filma obratit će nam se i jedan od glavnih glumaca Miloš Biković, koji ovog puta iz opravdanih razloga nije mogao da bude sa nama ovde večeras. Želim da iskoristim ovu priliku da se svima vama zahvalim što ste kupovinom ulaznica za gledanje filma pomogli lečenje Uroša Mladenovića, koji je počasni deo ekipe filma Južni vetar Ubrzanje. Ostavljam vas da uživate u filmu, pa se vidimo posle filma, jer svi će nam se obratiti. Hvala vam puno i uživajte. Podršku za vreme snimanja filma i što je bio tu za nas i zajedno smo napravili ovu akciju i ovo sad što ste gledali na 2 sata. Uživajte. Jer su proveli ovde kod nas 5 snimajućih nedelja i verujem da su se rado vratili u Knjaževac. I da pozdravim ulozi Eli i Anastasiju Everard, producentkinju filma Tatjanu Žeželj-Gojković i baću Miodraga Radovića. Evo, ja sam samo htjela da vam se svima zahvalim što ste se smrzli zajedno s nama. I hvala Knjaževcu još jednom, bili ste uz nas, ovaj film je za vas. Hvala. Evo, ja ću skinem jako, da vam bude lakše. E, ljudi, stvarno, želim vam kažem hvala svima vama koji ste iz Knjaževca i svim ljudima koji žive u mestima gde smo mi snimali, zato što su oni učestvovali jednim delom u snimanju i zaista su pokazali veliko strpljenje i pored toga ste svi pokazali jednu divnu pokazali ste gostoprimstvo koje je zaista retko gde se sreće. Tako da hvala opštini Knjaževac, hvala svima vama, nadam se da vam se dopao film. Živim. Sad ću da obučem.